U pretposlednjem kolu pred doigravanje za titulu šampiona za rukometašice, Bekament Bukovička Banja sinoć je pred oko 400 gledalaca u sportsko-rekreativnom centru Šumadija savladao ekipu Crvene zvezde sa 34-26, poluvreme 17-10. Najefikasnija u redovima Bekamenta bila je Katarina Stepanović, dok je za najboljeg pojedinca susreta, po mišljenju trenera obe ekipe, proglašena Zoe Petrović. Ovom pobedom Bekament se učvrstio na liderskoj poziciji Arkus lige. Slede Jagodina i Železničar, koji su jedini sigurni učesnici u trci za titulu. Medicinar je sinoć savladao na ISU, pa su na ISI potrebni bodovi u susretu sa Bekamentom već u subotu kako bi obezbedio učešće među četiri najbolje ekipe, a Bekamentu je pobeda bitna kako bi zadržao lidersku poziciju. Na konferenciji za novinare koja je održana nakon utakmice, kapiten Crvene zvezde Jelena Kostrašević čestitala je domaćinu na pobedi. Prvo bih želela da čestitam domaćinu na pobedi, svojoj ekipi na fer i korektnoj borbi. Mislim da nismo ispoštovali sve što smo se dogovorili u slačionici i to nas je i koštalo rezultata. Rukometašica Bekamenta Zoe Petrović, koja je proglašena za najboljeg pojedinca susreta i koja se 6 puta upisala u listu strelaca, na ovoj konferenciji je rekla: Želim da čestitam svojoj ekipi na pobedi i protivniku na fer i korektnoj igri. Mislim da je svaka devojka dala svoj maksimum. Igramo za vikend protiv Naise i spremamo se za play-off. Trener Crvene zvezde Vesna Bojković pohvalila je igru Bekamenta i uspeh na evropskoj sceni. Što se tiče nas, jeste, u drugom delu sezone smo se i poboljšali, da kažem, doveli smo neke igračice, opet je tu ima prostora za uigravanje gde nismo, da kažem, eto, pred početak, neki 10-15 dana pred početak drugog dela prvenstva smo doveli i treba stvarno prostora za uigravanje. Imali smo i taj pek da nas je kapitan povredio i još jedna igračica i pokušavali smo na sve načine da odigramo svaku utakmicu maksimalno, da iz nje izvučemo i mi sami koliko možemo. Trudili smo se, davali smo sve od sve, to se svidelo većini, svi su primetili taj naš napredak, na nama je da radimo dalje i da napredujemo. A sa što se tiče utakmice, prvo bih čestitala ekipi Bekamenta, treneru Saši Boškoviću na pobedi, na zasluženoj pobedi. Od samog starta su postavili stvari na svoje mesto, znali su šta žele i iz tog razloga su i na tom prvom mestu. Ja vam želim puno uspeha u play-offu, da nastavite sa takvim partijama i da vam čestitam za sve što postižete i u Evropi, što ste postigli za srpski rukomet, da nastavite u tom ritmu i kao klub da se razvijete i da predstavljate Srbiju na najbolji mogući način. Borit ćemo se za beogradski i srpski rukomet, rekla je Bojković, komentarišući pretposlednje mesto ovog beogradskog kluba na tabeli. Pa mi se trudimo da taj beogradski rukomet, imamo problema definitivno, beogradske ekipe, da ne zalazimo u detalje koliko puta imamo treninga, mi 3 puta nedeljno treniramo po sat vremena, to su male stvari. Znati sami da Beograd ima puno sportista ekipa, da su hale prezauzete, da nije moguće raditi na nekom tom najvišem nivou, mi dajemo sve od sebe i to će se poboljšati vremenom, ne možemo vratno u ovom trenutku, s obzirom da poslijih ne znam koliko već godina beogradske ekipe nema u Superligi, to je jedan od tih stvari, ali prebukiranost hala je ogromna u Beogradu i nemamo mogućnost da opet trening je, bez treninga ne možete da napredujete, bez treninga ne možete da budete nešto, to je merilo uspeha je trening pre svega i trudimo se da mi dajemo sve od sebe, da poboljšamo taj segment, jer kao što ste rekli, ovi igrači, da smo duže zajedno, da imamo treninge, bilo bi još malo bolje. Trenutno nemamo vremena, kasno smo to sve uradili i borit ćemo se dalje za beogradski rukomet i za srpski rukomet i da predstavimo Crvenu zvezdu na najbolji mogući način. Znali smo da nas očekuje ozbiljan protivnik, rekao je na konferenciji za novinare trener Bekamenta Saša Bošković. Zvezda nije na mjestu na kojem zaslužuje, imaju stvarno dobru ekipu i mislim da zaslužuju sigurno bolju poziciju. To je splet nekih nesreća njihovih okolnosti. Ajde da kažem, možda nisu na vreme spakovali te igračice, evo sad smo čuli i taj problem sa treningom, ali Zvezda je ozbiljna ekipa i imaju ozbiljni igrač. Znali smo da vam preti opasnosti, imaju bekove koji i krila i normalno izvrsnog golmana, nema to, znači ozbiljna ekipa. Međutim, mi smo danas odigrali dobro, jako sam zadovoljan, pogotovo zadovoljan sam napadom, kako smo mi to radili, šta smo radili na treningu, to smo sproveli i to je ono što je dobro. Ne valja ova povreda Bojana Gatunović, tu imamo problem, eto.
nikako da se spakujemo, nikako da se lepo i hvala Vesni što nam čestite Evropa, jer nas je Evropa stvarno puno mnogo koštala. Nažalost je to to, ne, još jednom se pokazalo da mi ne možemo da sa ovakvim fondom, ne mi, nego ni jedna ekipa u Srbiji ne može da igra, međutim ja se nadam da ćemo imati možda i do godine bolji fond igrača i da će još neka ekipa igrati Evropu i da ćemo moći to da radi, ali da bude malo, ajde kažem, zanimljivije i sve to. Ono što je bitno to je da se spremamo sad za Naisu, bit će nam jako, jako teško u Nišu, Naisi su potrebni bodovi, potrebni su i nama, jako interesantna utakmica, spremamo se, idemo da pobedimo, nema tu šta. Nas ne interesuje Naisa, mi ako hoćemo da budemo prvi, moramo da pobedimo. Prosto je to tako, znači ne, nismo vezani za Naisu, nikako. Znači, Naisa mogla i da izgubi i da pobedi, to je nebitno za nas. Nama je potrebno taj jedan bod, da bi bili sigurno prvi. Sara i Tamara, teška povreda, ja se nadam da će biti u play-offu, Sara takođe, nesreće što si Bojka povredila, ali dobro, to je sport, nažalost. Poslednju utakmicu u regularnom delu sezone Kneginje gostuju u subotu 30. aprila na Isi još jednom kandidatu za ulazak među četiri najbolje ekipe.